I pozdrav svima, ljudi, jeste super tri dana, svi mi fajn, jeste fresh, jeste rotation. Yes, I am back, baby. I always come back. Inače, ljudi, ća, kako ste mi svi? Da, razlog zašto nije bilo videa, zato što sam imao školu i nisam mogao, jednostavno, da znate, se organizujem za kanal, tako da, zato nije bilo veliko videa, mada i nije čak ni iznenađujuće da nije bilo uopšte videa, zato što kad god je škola imam previše obaveza i ne mogu prosto da se, znate, organizujem kada ću snimanje da pustim, ali kad god je raspusnik, znači, na primjer, zimski ili letnji, očekujte uvek puno videa. Tada, uvek puno videa. Ovako, retko kad, ali sada, kad je raspust, super je. Ljudi, ne znam da li si znali, ali planiram, a i zapravo, sada radim Sister Location sezonu 2. Verujem da ste ni po kanalu, po thumbnailu to shvatili. Sada, odišao sam ekstra, da vidim koji su ove ekstra kontekst. Ja to nisam znao da prvi put kad sam igrao, jer čim sam završio igricu, omak sam obrisao zato što nisam to da pogledam, onda sam vidio ekstra kontekst i onda posle, kad sam htio da dođem do tih ekstra konteksta, opet sam neki glitch sa baby desio. Ništa, ljudi, sad gledamo ekstra kontekst, šta se sve dešava ovde, znači, ovo su svi animatronici, znači, započet ću sezonu 2 Sister Location, šta će se desiti za sezonu 2? Desit će se da, kao prvo, vidjet ćemo šta je ovaj Exos menu i onda ću pokušati da ga unlockam ovaj Custom Night. Jer kada konstantno hoću da kliknem njega, vidite, ništa se ne dešava. Zašto? Zato što nisam unlockao, jer ima kao još jedan kraj u Sister Locationu. I hoću da ga dobijem i čim ga dobijem, Custom Night će kao biti otključan. Tako da, ajmo Exos da vidimo šta sve ima. Okej, da vidimo, animatronici. Baby. Baby izgleda super, i Bidi Baby. Baby je moj najomljeni animatronik još uvek. Balora, Minerine. Minerine i Balore. Gdje vidimo dalje. Funny Freddy Bonnie Hand Puppets. Super, izgledaju. Funny Foxy. Jadna ona, ona je lonely. Jako je tužno. A baš, a ne znam zašto svaki od ovih, znači Baby ima Bidi Babyove. Balora ima Minerine. Funny Freddy ima Bonnie Hand Puppeta. Funny Foxy nema nikog, bukvalno. He's lonely, poor guy. Boy, poor girl. Joj, moj bože, opet rod. Izvini, Funny Foxy. Kada vidimo, šta je dalje? Upitnik, to je nerd. He's lonely too. Jadam, Funny Foxy je nerd. Kada vidimo? Making baby. Okej. Kako si model baby napravio? Prvo je bilo ovako, ono ovako, jo, kako mi se ne sviđa kako jedan skeleton izgleda. Još, okej, tako, još. Nemam zašto i mislim da mi sad nešto izgleda kao mačka, ne znam, stvarno mi nešto izgleda kao kanđe i ovo kao lice i ove uši kao nešto mačka, ne znam nešto mi sad tako izgleda. Okej, onda je ovako dekodiran, kodirano. Zašto je ovde svetlija boja crvene boje, a ova crvena? Tamnija. Zapravo ova boja, crvene boje izgleda kao na narandžasta. Okej. Dobro, vidimo dalje. I to je to, baby. Imam Funny Freddy-a. Okej, tako. Moje njegov venijski otac se misli više sviđa. Torso. Tako. Tako, okej. Čekaj malo. Čekaj, ovaj Funny Freddy je drugačiji. Ovaj nema Bonnie Hand Puppet, on ima najnormalniju ruku. Dok ovaj ima. Čekaj. Je ovo sad kao drugi Funny Freddy? Kako je sad on zadobio Bonnie Hand Puppeta? Nemam pojma. Ili pišem komentari šta vi mislite o tome. Okej, Funny Foxy. Okej, da vidimo. Okej, ovo je već disturbing. Jako je cool na skeleton. Okej, vidimo. Prvo je bila roze. Prvo je bila ljubičasta, pa onda je roze. Zašto nema Making Balora? To mi je stvarno glupo. Kada imam bupli tobe. E, ovo je mapa! Znači imamo, ovo su i nivoji. Control Room, u Funtime Anatorijumu smo imali Funtime Foxy, Balora Gallery.
Minerine? Zašto nema u skupim grudu rumu minerine? Nemam Xboxi. Circus Gallery, tu je, tu su Baby Bidebeovi. Ovdje zašto, ne znam stvarno zašto su u Breaker Roomu stavili samo ikonicu Pana i Freja, ne Bonnie Hand Puppet, kada Pajacan sobre su u roomu ima. Okej, tu je Scooping Room. Što je ovo private? Ljudi, što je ovo private? Tu nemam pojma šta je. Elevator? Ovo su sve sobe koje smo bili. Lift? Kontrolna soba? Cirkuska kontrola? Kontrolna soba? Breaker room, ne znam kako to da prevedem na srpskom. Najmo da kažemo generatorska soba, gdje je kao struje. Parts and service, delovi i servis. I sada, ako kliknete ovdje, ovdje će biti minigra. Evo ga, stara dobra minigrica. Please, hvala baby. O ne, she's dead. E ljudi, možda mogu da uradimo ovaj secret. Čekaj. Pogledat ću tutorial kako dobijem ovaj Jean Kraj kada je, znate, ova ludakinja ubila, znate, William Optimum čerku ili Elizabeth Afton. Zapravo, to nije ta baby, to je zapravo Elizabeth. Trapped in baby, znam, FNAF sense. Okej, zapravo, ajmo pravo da igram ovako normalno. Ne sviđaju mi se ove kontrole, jako mi se ne sviđaju. Molim! Trebaš nivici da budem. Okej, ima opet. Zašto umirem? Why? Sada ću vam, treba da pogledam tutorial za ovu mini igru. Ej ljudi, pogledao sam. Daj se primijetiti da je ova baby drugačija. Ono mjesto zelenih očiju ima plave. A mogu ovo samo ovako. Nisam ono drugo dete nahranio. Kako sad da njega uradim? I mi mislim da sam failao, tako da... DEATH! Dead, not a big surprise. Za mini igru morate bude ekstremno brzi. ZAŠTO TAKO SPORO SKAČEM? Čekaj, sam ja? NE! DO MESTU! Čekaj malo za čas. Okej. First time, third time is a charm. Ne znam da li je ovo čak i treći put. Ne! Ama... Zašto mi ovako baguje? Vidite, čekaj imam... Okej, gotov problem. Treba budem baš nivici. No, ali te umreš, please don't die, thank you. NE! Well, I failed again. Great. Fantastic.
ljudi, ovo će biti bukvalno prezentacija moj pain and suffering. Moram budem ovde i skočim, ne! Dobre. Uđu. Game. Don't be such a bully, please. Oh my god, pa stvarno je ovo više annoying. Više mi se sviđa stara igrica. Inače, ako niste znali, ovo je upgrade-ovana verzija CC Location. Kako sad da ovo preskočim? Kako sad da ovo preskočim? Ne! Ne! Well, death again. Great. Dobro. Dobro, sve smo bolji i bolji. Dobro, nisam morao skačem baš sa takve visine. NE! Zašto je stalo? Zašto? Ovo će da boli. Jako mnogo. Hajde kreni. Oh my god, stvarno ovo više nervira. To nisam trebao, nisam morao da uradim, ali ajde, uradio sam. O, ne, zaboravio sam skoč. Zaboravio sam skoč. Ne! A, slučajno, tuk me sam pritisnuo. Bar da bi se mnogi, da bi mnogi vas čak promijenili neki drugi video odmah. Zato što... Ko bi želao da vidi gamera koji konstantno fejla?
kažeš kao ovo je najjednostavnija mini igra u cijelom životu. Nije laka, nije. Nije jednostavna, nije laka. I nemojte slučajno da me u komentarima kažete da sam loser. Because I'm not. I am not. Sad se bojim za onaj zeleni kolač. Okej. Nešto ljudi, ja ću pokušati i ovog drugog epizoda. Hvala što se gledali i vidimo sa čim se. Ćao.